armija zvezdinih navijača koristi svaku priliku da iskaže humanost. Zato se danas crveno-bela krv već tradicionalno 14. put daje na Marakani. U narednih nekoliko minuta razgovarat ćemo sa onima koji su spojili ljubav prema klubu i humanost. Kada daješ krv na Marakani? Pa evo već posljednja 4 puta dolazim, odazivam se svaki put ovom dobrovoljnom davanjem krvi. Mislim da je to jedan velik human gest Delija i svih ovih ljudi koji dolaze da ispoštuju sve to. Činimo dobro delo. Znači sam navijač Crvene zvezde, a pošto su Delije poznate po svojim humanim delima, i često organizuju davanje krvi, ja to uvek kad mogu i ispratim. Zato što sam navijač Zvezde, zato što stvarno podržavam ovakve akcije i mislim da bi ovakve akcije trebalo malo više medijski da budu propraćene. Prvi put sam počeo da dajem na Amerikani i ovdje uvek dajem, ovdje sam uvek nastavio, ovo mi je već 12. put, zato što mi smo kada je porodica i uvek je lepo odazvati se ovim našim akcijama zato što su uvek uspešne. Navijam ceo život za Zvezdu, ceo život idem na utakmice, generalno dajem krv, ali eto prvi put protiv Krasnodara se ukazala prilika, rekao ajde što da ne, da pomognem nekome. Pre toga sam davao dobrovoljno krv i onda stiglo mi obaveštenje kao da Crvena zvezda organizuje, vidio sam i na internetu i onda kao ajde do kao doći ću, navijao sam Crvene zvezde. Hteo sam da učinim neko dobro delo i redovno sam davalac, tako da usput volim Zvezdu i stalno sam ovdje. Godinama unazad navijači Crvene zvezde su poznati kao ljudi dobre volje i kao davaoci koji se rado odzivaju akcijama davanja krvi. Moji utisci su veoma pozitivni, tako da mislim da će danas odziv biti veoma dobar i da ćemo sakupiti dovoljnu količinu krvi koja je potrebna da zadovolji dnevne potrebe. Super napreduju akcije, svaki put je sve bolje i bolje, dolazi mnogo navijača, mnogo se pomaže. Odlično sarađujemo, svi su dobri davaoci, većinom stari, dolazi novi što je dobro, tako da sve smo bolje i bolje. Zašto si se odlučio da to i ovog puta bude baš na Marakani? Pa otprilike davao sam 8 do 9 puta krv do sada na Marakani. Pa volim Zvezdu, volim naš klub i rekao da ja ću neko ako ne ovdje, na drugu kuću. Pa naravno, Marakana je prvo mesto gdje bih dao krv, a i drugarica, sa drugaricom sam. Ona je zvezdaš kao ja i ona me pitala, nema nikakvih problema i to je to, za Zvezdu sve dajem. Pa zato što sam navijač Crvene zvezde i zbog toga. Navijam za Zvezdu, dosta drugara isto dolazi, dosta drugara isto navija, ide na utakmice, pa eto, tako svi idemo grupno, pomažemo ljudima. Na Marakani zato što prvo što volim Zvezdu najviše i vidim da je... Mi smo svi jedna familija ovdje, svi Delije i Crvena zvezda koja svuda gdje treba, tu smo da pomognemo i tu ćemo i biti. Zato što je to moja druga kuća. Tu se osjećam najbolje, najljepše, kao kod kuće. Bio je decembar mjesec 2012. kada je na inicijativu Delija urađena akcija posle apela naše ustanove da fale neke krvne grupe. Sjajno je, pa kažem, oni su se samo inicijativno organizovali, kontaktirali nas, rekli da žele da pomognu. Njihova humanost je u suštini poznata već, ovo je samo jedna u nizu humanih akcija koje Delije preduzimaju. Od tada pa na ovamo, znači ponavljam, bio je decembar, mjesec 2012. Evo i dan danas radimo sjajne akcije, znači o tome ne treba posebno govoriti i to Delije su isto brend sam za sebe kao i Crvena zvezda, u ostalom čitava naša porodica. Što si odlučio baš na Marakani da daš krv? Pa na Rajku Mitiću dajem krv zato što navijam za Zvezdu, veliki sam zvezdaš i čast mi je da budem deo ove velike akcije. Koliko si srećan da budeš deo ovakvih humanih navijača? Pa mnogo, naravno, uvek mi je drago da budem deo ovakvih akcija. Želim da predstavim navijači Crvene zvezde u najboljem svetlu, jer smo humani i pravi smo navijači.
Delije su na prošloj akciji dobrovoljnog davanja oborile sve rekorde. Držimo rekord od 1200 davaoca, mi se nadamo da ćemo i taj rekord preći jednog trenutka, ali za sad i to je odlično. Više i ne razmišljamo ni o rekordima, ni o čemu, jer smo sve rekorde što se tiče dobrovoljnog davanja krvi oborili. U avgustu mesecu prošle godine je bila i najmasovnija akcija održana u dva dana, 1226 ljudi ovde dobrovoljno dalo krv, što je nezabeleženo u istoriji uopšte naše zemlje i šire da je toliko ljudi na jednoj organizovanoj akciji dalo krv. Deo humanitarnih akcija jeste i naša kompanija Telekom Srbija. Postanite i vi deo našeg šampionskog tima. Budite u svakom trenutku i na svakom mestu online uz najbolje i najpovoljnije internet pakete koje vam obezbeđuje MTS mreža. Koliko ste ponosni zato što ste deo navijača koji zaista pokazuju svoju humanost? Pa veoma ponosan, što da kažem, dokazuje se i danas, tako da ono, uglavnom ponosan sam. Biti deo Zvezde u bilo kom slučaju, biti ovde sa ovim ljudima, stvarno je velika čast i drago mi je što navijam za Zvezdu, što nije neki drugi klub. Velika čast, ovaj, to je kao prvo jedno veliko druženje, je dosta humanih ljudi ima ovaj na severnoj tribini. Svakako da je čast biti ovako velike akcije i radujem se tome i nastavit ću to i dalje. Pa velika i još smo i ponosni na primjer na ovu sezonu i na sve i kao šlag na torte ovo sve i koliko smo humani i tako. Dedeli je inače pored svojih prvenstvenih onog što služe da podrže klub, da navijaju, da daju vetar u leđa klubu, oni se bave i humanitarnim akcijama za Kosovo i Metohiju, davanje krvi, puno pregršt akcija smo imali, samo o tome se malo izveštava nažalost. Koliko znači ta akcija Delija da zapravo pomognu onima kojima je najpotrebno? Pa znači dosta, jer ipak nečiji život zavisi od ovoga i tu smo uvijek kad treba. Izvanredna akcija, mi smo kao košarkaški klub uvek aktivno učestvovali u ovakvim akcijama, naravno jako je važno, znamo da je uvek nestašica krvi, puno dobrovoljnih davalaca krvi, to je nešto što je jako važno, ne samo za sad, nego i za letnje periode, a posebno mi je drago što Crvena zvezda, dakle celo sportsko društvo, fudbalski klub, košarkaški klub, prednjači u tim akcijama, mi smo čak i zajednički pokušavali da dođemo do cifre, akcija se mislim zvala Tona krvi, mislim što je zaista vrhunski poduhvat i naravno uvek ćemo podržavati i kao klub i ja lično kao PR košarkaškog kluba ovakve akcije. Koliko ste ponosni što ste deo navijača koji su u svakom trenutku spremni da iskažu humanost? Naravno da sam ponosan, ovo su akcije koje zapravo pokazuju pravo lice navijača Crvene zvezde. Imamo dosta tih nekih tamnih, mračnih priča, dosta spinovanja, svega ostalog. Ja kažem, pogledajte samo ovo, svake godine navijači Crvene zvezde prednjače u ovim akcijama, meni je to dosta. Za nama je još jedna veoma uspešna akcija davanja krvi. Sigurni smo da među svima vama ima još mnogo primjera humanosti. Zato ih podelite na našim društvenim mrežama pod oznakom Naša linija života.